stvarno mi se Ja nikad nisam rekla da sam ja normalna. Niti neko kao ja i treba u ovom poslu da bude. Posle 10 godina ćutnje. Ali ako ste svi vi normalni, onda sam ja luda. Nisam tužila, ne znam da li više i postoji, zov divljine, treće oko. Ekskluzivan intervju sa Jelenom Karleušom. Je bila jako neprijatna situacija, kao i ova situacija što smo imali pre emisije, ali o tom potom. Mene da osuđuje za bilo šta, prvo što... Nema to za lepeću je flaster. Čekaj, prvo što ja imam jedan očigledno problem. Imaš, pa ja za to pokušavam sve vreme da dokučim šta je, ljudi! Što je njima problem, što ja nemam problem, da kažem. Znaš ti kad ja popim jedno 3 rakije i pola litre vina u kafani? Nedelja, 30. decembar, u 18:15. Onda skaču da me dave i Divna i Duško i svi oko mene i veruj mi, ja njih uopšte ne razumem. Mislim da s njima nešto nije u redu. Dobroveče, Srbija. Mislim da će ovo biti jako gledana emisija.